Projekat Svetionik znanja sprovode Asocijacija za afirmaciju kulture i Unija studenata Užica, a podržan je od strane Ministarstva omladine i sporta i ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Zamisao ovog projekta jeste da oni prepoznaju koje su prave ideje, kako da rade na toj ideji. Oni svake nedelje imaju webinare koji im pomažu da shvate šta je dobra ideja, šta ne, u kom pravcu bi možda trebali da razmišljaju i šta im je sve potrebno da ostvare tu ideju. Timove čine četvoro srednjoškolaca treće i četvrte godine uz stručno vođenje mentora i koordinatora iz omladinske organizacije, a rade na osmišljavanju ideje koje će unaprediti život u njihovoj sredini. Mi smo se dogovorili sa drugaricama da nešto uradimo, samo neću vam pričati, ali to će bude iznenađenje, naravno za sve, vezano za hidroelektranu u Užicu. I tu će biti nešto napravljeno, to sad nećemo da otkrivamo, to treba da bude iznenađenje, naravno. Ova ideja je konačno bila nešto oko čega smo se sve četiri složile i samim tim smatram da će se u nju će se dati puno ljubavi, puno truda, tako da mogu vam reći, čeka nas nešto jako lepo. Suprotno opštem trendu, ovi mladi ljudi odlučili su da se bore za svoj grad. Ja sam veliki zaljubljenik u svoj grad i stvarno bih voljela da ostanem da ovdje živim, a ne da odem daleko. Naravno, znam da nismo u dobrim uslovima, ali ipak kad sam čula za ovaj projekat, vidjela sam da mogu da nešto promijenim u svom gradu. I smatram da ako se svi dovoljno zalažemo za tako nešto, možemo nešto promijeniti. Ako svi sjedimo i pričamo da ne može ništa da se promijeni, onda tako će i biti. U slobodno vrijeme se bavim ovako aktivizmom mladih i često učestvujem na raznim seminarima i baš sam se iz tog razloga i prijavila na ovaj projekat, jer volim da na bilo koji način pripomažem svom gradu i da učestvujem i da upoznajem ljude. Mislim da mogu da donesem promjenu, ali to ne mogu da uradim sama, već sa jednim timom odlučnih i spremnih ljudi da se žrtvujemo i svoje vrijeme i svoje ideje da stvorimo nešto zaista divno, što može biti pomoć i gradu, a i njegovim građanima. Teme na koje će se osmišljavati projekti su turizam, javno zdravlje, ekologija, društveni aktivizam, a tokom razrade ideje cilj projekta je i da mladi ljudi rade na ličnom usavršavanju, na planu pisanja projekata, marketinga i preduzetništva uopšte. Webinare im drže ljudi koji su uspešni u svojim profesijama, ljudi koji su stigli od ideje do biznisa, rade na tome koliko je bitan individualni rad ili timski rad, koliko je bitan marketing i koliko je bitna ta neka promocija svega toga. U finalu projekta Svetionik znanja bit će predstavljene sve projektne ideje timova finalista, a odlukom stručne komisije, tri najkvalitetnija, bit će i finansijski podržana u fazi realizacije.